Что он на меня шаутвит? Ich spreche kein Serbisch. Что? Что он на меня? Ау! Добре! I dobro došli ljudi u još jednu reakciju. Danas reagujemo na koliko košta tvoj outfit 3 od Čode. Ovo mi je prvi put da reagujem na neki kao outfit video. Vi bacite like, share i sub, idemo do 1000 suba. Upadamo u reakciju, vidite ga koliko je prelep ovdje buraz. Let's fucking go. Koliko košta tvoj outfit? Drče, par 3. Opa, to je to, odma jako. Let's go! Let's go, bro! Godina i dalje zadržao svoj... Da, ovaj klinac jebate. Inače, prvi put ga vidim u životu kako izgleda. Nikad nisam znao buraz kako izgleda burazer. Koliko košta njegov outfit, svi znamo otprilike da ono nije ni nešto što realno menja. Nema to ništa veze, to ništa nije bitno. Bitno je da voliš sebe i da prihvatiš sebe onako to, kakav jesi. To. Gledali su se motivational postovi na Instagramu, vidi se. Evo je Zerica bebica, reagovali smo na nju u prošlom klipu. Ako niste vidjeli, bacite like, stavit ću vam ovdje. Pod jednom i zauzela sve! Ovo to pa što je uradio ovdje neko? Da. Moj outfit košta ukupno moje srce. Au, brate, što je ona toliko cringe buraz? Moje srce. Tvoje srce, šta to znači? Da je moje srce bitnije nego moj outfit. Šta je bilo sad sa onim za srce? Što onda menjaš outfit? Ich spreche kein Serbisch. Što? Što onda me... Au! Zavratite Zeru na Instagram novom zvezdom. Zovi me Kali, koji bro. Devojka, bam, odjednom hit sa Rastom. Odjednom hit sa ovim. Odjednom hit sa ovim. S kim se snimala poslije korona? Kakva je to najava? Let's go! Kali je sa nama, ljudi! Koje si gojište? 2000 i to. O, punoletne! 2000 i to. Baš puca onako s energijom, baš prava zvezda. Eli imaš dečka? I zauzetam. Oh my god, to bi bilo to za video. Hvala što ga šalimo se. Dok skonta. Ćao, ćao. Ova minđuša košta milijarde. Ovo mekano srce je, sam dobila na poklon, tako da ne znam ni tome cijenu. Također i pantalone isto kao što možete da vidite. Wow, clean. Ima neki kao retro vibe, kao ono brat slutka. Tako je. A ovo je rukavice? Sve na poklon. Sve kao kastavice za tebe. Patike su forsice. Force, klasične. Opa, GG, respekt, ja imam forsice, ja ih furam, tako da respekt za ovo. 42 broj, i po. 42 i po jebote život. Okona, pa dobro, ona je visoka, brati. Čekaj, ona je u forsicama skoro visoka kao Čoda. Čoda je visok jebote, tako da. Još 42 i po, brati. Ja nosim 45. Po meni ovo, ljudi, je outfit za sad najbolji koji smo imali. To je to. Snimi da se vidi. Wow, šta, brati, ima ono, pižamu je obukla jebote. Nice. Ajde, dođem ja u pižami, brati, i kažem ono, 3000 eura. Danas tu sa nama. A jedna prelepa pevačica koja ima hit za hitom, ali... A šta stavio Delfina na seriji, vidio si surde, a? Ajmo majca. 2000 dinara. Kajiš je, nije moj od stilista. A, vidio si nipples, ha. Kinje je, farmerice su mamine i ovo su starke. Ne znaš cenu, ne? Ne, pa tipa i Zarine, 3-4000 dinara. Dobro, pa dige, starke? Pa ne znam koliko to može koštati. Okej, oceni njen outfit od 1 do 10? 9. Okej, šta je mogla da bude za 10? Ne znam. Daddy Kačkić, šta je to? Daddy, to sam dobio od bivše devojke. Majica, Palm Angels? Palm Angels, da. 400. 400 evra, brate. Koji sranje od majice? Mislim, ono, crna majica, samo piše ovdje Palm Angels. Bio sam u minusu 2 godine. Nisam znao da je Suril postao Lignjoslav. Bio sve za džabe, to ide na potpis i patike isto to na potpis. Aj. Iskreno, ja se oblačim ko klošar i uvek se osjećam baš dobro kad... Da, brate, ja se oblačim ko klošar, brate. Obukao sam slučajno majicu 400 eura. Ovo što mi je bila soma i 400 eura je na pranju sad. Jebi ga, brate, kakva sam klošarčina. Robu, ne razmišljamo to. Tako je, tako je. Tako je, tako je, bravo. Tako je. A šta je bilo s bakom, brate? Pametno. Sa bakom, ja sam sa svakom bakom dobar, ja baš gotim bakje. Bakje su... temelj ove nacije. To je sad 350 eura od kako je Đoković. Svočena cena. Gledaj, ima srce, brate, na... Evo, brate, what the fuck. Zašto, brate, šta rade ovi ljudi? Evo, koliko mi je drago što nisam u njihovom fazonu. No hate za ljudi koji jesu, ali... Nosi nas. Prefleksovala. Ovo je 70 eura. Dobro. Short 100, 120, 150. Čuka.
A ovo jeftino večeras G-Shock 100 €. 100 € da. 140.000 patike 10 €. Ovo je najbrži kolo. Kaće 23 €. Frizura. I ono naše uvek, naše ono. I ono koji lagano. Prošli put ono. Lagano u novčaniku. Da, nije loše. Nije loše u novčaniku, ima Evrića tu. Da, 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 da. Ovo je sreće, aj moramo biti konkurentni Baki i Čodi i youtuberima, a nismo ni mi za bacanje buraz, razumeš? E, a ovo miksa frizer sa vama. Džorđi, šmeker, drago mi je ovdje da se mi pozove emisiju. Kačket a, znam oblike. Kačket je New M, da, New Balance, on je dva soma kinti. Nosim na sebi jednu ovi čarapu koja je pretvorena u maju. Ozbiljno? Da, da, to je bukvalno čarapa napravljena. Čarapa. Je, ona je otprilike sedam soma kad bi ovi dao babu na ovi, na aukciju. Majca je? 550 Balenciaga. Dobro, šta još imaš sad? Koje, znaš koji model? Znam, Dayjust, 18. 18, dobro, iPhone? iPhone 13. Pa ne, iPhone 13 Pro. Dobri, šta nisam ni skonto? 550 evra majci i 18.000 eura sat. Sama ga je kupila 100%. Ajmo dalje. Max. 256 evra. Da, da, da. Dobro. 1200 evra. Shots, ništa, ovo je... Čisto da se slaže uz majicu. Da, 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 da. Dobro, dobro. A dobro, sviđa mi se outfit, cool je. Patike? Louis Vuitton. Louis Vuitton, koliko? 900 evra. 900 evra, da, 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 da. Možda nam daš Instagram da mogu da te zaprate. 20 evra, a najlaganije. I najlepša devojka na sceni po prvi put u intervju. Elena Kitić, znate je po najnovim hitovima sada u treningu svaki put kad izbaci pesmu. Da vidimo koliko košta njen outfit. Međutim, ona mi je rekla da pojma nema za mnoge stvari. Uglavnom ne znam koliko šta košta, ali ću dati sve od sebe da vam objasnim. Što ima leptire ste to vjerovali? Uglavnom ne znam. Gledajte ovdje, gledajte ovdje, ima leptira buraz, ovdje, pored uveta. Možda je nekad ušao leptir, brate, uvo kad je bila mala i izlego larve, leptirske larve, brate. I onda je to stavila da se prisjeća na njega. Dati sve od sebe da vam objasnim o čemu se ovdje radi. Minđaše, to je neka bižuterija, ništa specijalno, ali mi se svide ovaj detalj ovdje. Dobro, Mile Kitić buraz. Da, ni ova ogrlica nisam sigurna koliko košta. Isfinansirao sve. Neka isto bižuterija, ništa specijalno. E sada, ova majica je priceless, zato što je ova majica moja majka. Ovo kao gledala ima. Da, ovo je majica moje majke od pre 30 godina. Marta nosila ovo. Tako je. Torbica je, torbica je Louis V. Mali flex. Okay. Ajde vidimo, 1200 evra. Recimo, dobro. 800 do 1000, ovo je mak. Mislim, dobro, ona se ubija od para, verovatno, ali buraz. Zamisli, pane ti jedan dan na pamet. Brate, kako da potrošim 1000 evra? Aj odem da kupim torbicu. To je to. To je cijel klip. Došao sam da ih kompleksi. Aha, ovo tek izlazi. Ok, brat. What the fuck, brat. Dobro, ništa ljudi, to je bilo to za ovu reakciju. Za outfit. Nije bilo ništa specijalno, nemam pojma, brate. Prošli smo bili zanimljivi, ali ono, napišite mi u komentarima da li vam se sviđa ta kao ideja, outfit i sve to. Meni lično ne, ali ja to čisto da prokomentarišem stvari, jer rekli ste mi da volite moje reakcije, a i to mi ono, nije mi teško da snimim. Tako da to je bilo to, vi bacite like, sub, idemo do 1000 suba, pa se vidimo u sljedećem klipu, boss.